Plava Nutella? Moram probati. Da vidim. Jedva čekam. Ovo je baš ukusno. I moja je baš ukusna. Da, super. Što je ovo? To je torta? Wow, da li misliš isto što ja? Napred! Da? Dakle, hajde da ukrasimo celu tortu našom Nutellom. Idemo! Odlično, kako lepo curi! Wow! Dobrodošli u Barada! Kakva lepota! Koliko slatkiša, super! Dakle, šta imam ovdje? Ovo je ukusno i znam kako da ukrasim tortu. Cool! Šta je tamo? Sad ću da probam. O, da! To su pucketave bombone. Cool! Sad ću to sipati na tortu. O, da! O, šta je to kod tebe? Ja imam iste bombone, ali bolje su jer su roze. I ja ću ukrasiti gornji sprat. Da vidimo čija će strana biti bolja. Šta je to? To je cornflakes. Treba sipati to u činiju. Aha. I pažljivo poređati u krug. Počinjem. Aha, prvi, drugi, treći i tako dalje. Ispalo je baš lepo. Imam ideju. Eto ti! Šta? Jel tako? Uzvratit ću ti! Eto ti! Što? Sad ću ti ja pokazati. Pazi se! Pogledaj kako je lepo ispalo. Da, naš gornji sprat je super. Oho, to je žele u obliku Lego čovečuljaka. Odlično će izgledati na torti. Stavit ću ih ovdje. Da, baš mi se sviđa. Super. Kakva ukusna lizalica u obliku srca. Savršeno će izgledati na gornjem spratu. Stavit ću sva srca u krug. Savršeno. Baš je slatko ispalo. Dakle, sa gornjim spratom smo se odlično snašle. Da vidimo šta će biti dalje. Nova hrana, cool. Wow, kakve lepe krofne. Dakle, probat ću jednu. Baš me zanima kakav je ukus. Ne, ipak je bolje da ukrasim njima drugi sprat torte. Wow, odlično. Baš je lepo ispalo. Super. A šta da radim sa maltizersima? Pračka? Da, to je baš ono što mi treba. I loptice pogađaju pravo u metu. Da. Kako sam precizna, super. Wow, i ove štapiće mogu da iskoristim. Ali kako da ih stavim na tortu? Ne razumem. No. Da, smislila sam. Usput ću i probati. Da, odlično izgleda na torti. Kao neka plava ograda. Baš mi se dopada. Pitam se, a šta tamo radi Britney? Da vidimo. Što? Dobro, od čega da počnem? Tačno! Ovdje su konfete. Da, ukrasit ću njima ceo drugi sprat. Ovako. Wow, kako lepo sjaji, neverovatno. Dobro, šta dalje? Odlično, Oreo kolači. Mislim da će super izgledati na torti. Da, znala sam. Ekstra, tako mi se sviđa. Šta je ovo? Gumeni medvedić, baš je dobar. Imam ideju. Sad ćeš saznati šta sam smislila. Stavit ću ga u činiju. Aha, tako je. Šta je? Sad ćeš sve shvatiti, sačekaj. Dakle, uzet ću fen, uključiti ga. A sada, doviđenja, Medo. Gotovo. A sada uzimam kalup u obliku zeka i sipam tamo žele. Da, to će biti super. Čekajte. Kako da zaledim žele?
O, smislila sam. Uzet ću Mentos i sve će biti gotovo. Aha, sipat ću usta. A sada hladim. Tako je. Wow, uspela sam. To izgleda sjajno. Sad ću staviti žele na tortu i gotovo. Ovako. Preslatko. Svaka mi čast. O, da. Baš nam je dobro ispalo. O, to su novi slatkiši. Dakle, šta se ovdje pojavilo da vidimo? Slatke štapiće i nešto zanimljivo. Ne razumem. Šta je to? A Britney, hoćeš da uzmeš plavu kutiju? Jel da? Onda hajde da se zamenimo. Odlično. Roze gumene bombone će sigurno izgledati dobro na donjem spratu. Od njih je ispao zabavan smajlić. Pogledajte. Što? Nema više? Pa dobro. Sviđa mi se kako je ispalo. Što? Onda ću i ja da napravim smajlić tvojim bombonama. I sigurno neće biti ništa gore. Eto, ispala je slatka maca. Daj da. O, šta ti radiš? Dobro, sad će biti iznenađenje. Nice. Čekajte, a gde je Britney? Ja sam ovdje, vidiš šta imam? Eto, daj mi svoje lizalice. Ja. Eto. Izmrvila sam sve tvoje lizalice. Sad imaš slatke mrvice, izvoli. Da. Stani, šta li, zašto? Shvatila sam. Dobro, sad ću. Wow. Da, i sebi ću uraditi isto. O, da, odlično. Neverovatno. Ispalo je jako dobro. Svaka nam čast, baci kocku. Ma kakva lepota. Da, devojke, vaša torta je ispala neverovatna. Svaki sprat je tako lepo ukrašen. Oduševljena sam. A vi, gledalci, napišite u komentarima. Juhu! A Britney, hoćemo da probamo? Naravno! Uzet ću gornji komad. Wow, tako veliki! O, i dodat ću još malo kucketavih bombona. O, prelepo! Torta se topi ustima. Tu je još i lizalica. Da vidimo kako se slaže sa kremom. O, to je baš dobra kombinacija. A ja ću uzeti svoj komad. Dakle, fil je super. A sad ću probati čovačuljka. Ne mogu da se zaustavim. To je predobro. Najlepša torta koju sam ikad jela. Dobro. A ja ću probati sljedeći sprat. O, tu je oreo kolač. Tako je sladak. A kakva je torta? Isto je ukusna. Dobro, vreme da i ja probam drugi sprat. Počet ću od krofne. Baš je slatka i sočna. Sviđa mi se. I torta ekstra. Blago nama, drugarice. Dakle, na redu je posljednji sprat. Tako lepo izgleda. O, gumene bombone. Baš su dobre. O, sad će biti balon. Gledajte. Pukao je. Nema veze. Nastavit ću da jedem. Njom, njom. O, da. I meni se jako sviđa. Wow. Devojke, vidim da jako uživate. Šta, da li ste sve pojeli? Devojke, jeste li dobro? Devojke?